Dragi moji, osmotrite ovu bukvu i ona je živa. Upoznajte se sa oglednim stablom broj 2 za vrstu parazitnu na bukvi Inonotus. Rod Inonotus, vrsta nismo sigurni. To je Inonotus o čemu smo pričali, Cuticularis ili po, kako jedan profesor kaže, Hispidus. Mada sve smo bliže Cuticularis. Pa da probamo da zađemo u ovu bukvu da vidimo šta ima unutra. Ne znam, drugari, da li ste nekad bili u bukvi. Ali evo, imate uz gljive đerdapa imate jedinstvenu priliku da zađete u jedno stablo. Kao što vidite. Sad ja bolje vidim nego kad sam fotografisao. Znači raste crepasto. Kao što vidimo. Čak ja mislim da će Milo Kučar da mi kaže da je ovo Hispidus. A možda i neće. Kaže čovjek Cuticularis. A možda mi to baš nismo ni shvatili tačno šta se javlja kod ih vrsta. Pa onda bude, pa ovo nije ni Cuticularis ni Hispidus, ljudi, ovo vam je nešto treće. Kao što vidite, on ima svoju entomofaunu. Šta je ovo? Ima svoju entomofaunu. Miriše, po kako smo rekli, trulom voću. Da vidimo nekog stanovnika, da intervjuišemo, ako ima. Evo. Gospodine, izvinite, za gljive đerdapa. Gospodine. Neće, brate, ništa da priča, kaže. Ko, brate, ko da smo botovi, evo te, tako se odnosi prema nama. Ignorisanje, totalno. Strašno. Ništa, ajde vidimo sad kad zasijaju neki oči gore na vrhu, to možemo da vidimo koliko je bukva. O, pa vidi ovo. Znaš da ima rupa gore, vidite. Ima svetlo. Kao što vidite, bukva je skroz šuplja. A ako nekom nije jasno kako je moguće da dođe do ovakve situacije da bukva bude živa, a da bude šuplja i da bude posebnuta ovom vrstom Inonotusa, mora i ovaj vrsta, ima tu više gljiva koji rade slično. Evo je još jedan stanovnik. Čini mi smo gljivu fotografisali, ako nije ovo ona ženka jelenka ili ona druga lažni jelenak ili ženski jelenak kako je zovu. A možda i pravog jelenka ženka, nisam siguran. Da vidimo, ovaj malo će se pomeri, da vidimo što on radi. Bilo bi dobro kad bi snimili kako se zakopava. Se zavlači, gde se zavlači? Da vidimo, ode. Gdje sam stao? Stao sam u tome da vam objašnjam kako je ovo moguće. Evo vidite, ovo su tragovi. Znači šta je ovo sad? Strižbube verovatno. Ali su izleti otvori sa unutrašnje strane stabla. Zato što, eto, unutra spolja, faktički ima dve spoljašnje strane. Kako je ovo moguće? Moguće jako je prostog razloga zato što central drveta, ćelije su mrtve, imaju samo funkciju da drže stabilnost drveta, znači samo, kako se to zove, strukturnu funkciju, dok su biološki mrtve. I većina ovih truležnica se hrani, kao samo ime kaže, truležnicama, hrani se samo mrtvim delom, dok postoje neki koji živi deo uopšte ne diraju, ovaj koji je nekog natijete ispod kore, a postoje neke koje ipak malo utiču na njegovo umiranje i kad tad dolazi do smrti stabla. Da vidimo samo, evo još ovo, da li se vidi neki pauk ovdje, da li ga ima, koje ovdje ima koga, tražite.
Da vidimo da li ima neko kod kuće. Aha, evo ga, gospodo. Pojavio se stanar, pojavio se, de. Evo ga. Kakva je mreža, očekivao sam nekog, brate, pauka pravog, ne tebe pred soljkujem, ali... Je. Ajde, pokaži nešto što umeš. A, tebe ne mogu da im fokusiram lepo. Nema veze, to je to, drugari. Inonotus cuticularis hispidus. Jedno ćemo skinuti podvosno telo, daj mi nož. Gdje torbice? Da vidimo, samo snimamo presek na brzinu. I to je to, pravimo dugačke klipove, ja se zapričam, to traje 5 minuta, posle moje batice to mora da seče. Nije bitno, bitno je, mora i da se radi. Ode nam pauza na doručak ovo, sad ćemo raditi malo, aj bre, nije bitno. To je to, drži mi ovo. Znači, tako ne mora da snimam, sad ću izvučio sam. Znači, ja sam ovo stavo zabeležio i na karti i nadam se da će on ostati dugi niz godina, praćeno. Ako, za sad od mene, opa, tu ima i crva nekih. Vidite ovo. Pore, himenium, gore dlakavo, gusto dlakavo, pun je nekih larvi. Sad ćemo da vidimo presek. Opa, nemoj će ovo da mi snimaš. Opa, presek, pomalo žilavo. Evo ga. Presek ove gljive, kao što vidite ima crva. Pokušat ćemo da odgajemo crve, da vidimo šta je to. Koji crve jedu. To je to, ćao!